да, люди, извинявам се. Одиграли смо еден гейм, а о, ја тупан. Не сум размислио и не сум почнал да снимам. Така да ќемо опет. Супер, добили смо ова три чуда. Што, бокса? Не, видимо што имамо овде ново. Океј, Лазо, ти узми поко. Аха. Овај пут, пошто е кулот мало зезнут. Zapravo... Lepo. E, tamo je mogu da gredam poko. E, koji ti je power? E, power 4. 6. Ja ću uzeti poko. Okej, okay, meni je Nita power 5 i 40 golda da je upgradem na power 6. Tako da, ti uzmi ovu poko, a ja ću Piper i igrat ćemo Bounty. Opet. Ajde, redi. Pa uzmi poko. Ali ja sam. A gdje je poko? Meni poko. Čekaj. Evo, sad. Šta ako baga, baga, baga? Ako prebacio mi neki virus. Virus baganja. Zbagan. Zbagan i bravo, avu, avu. Zbagan. Vidite, ja ušlo ga mene, kako je srećno. Vidite. Ti si men kult. Nema ga za igre. Ready. Hajde, ready. Hajde, pa kliknu sam. Ja sam klik, to mene radi. Tebi su počeo igre. Kako? Kaj bi ušlo? Čekaj. Izaći pa ću ući. Ljudi, moramo izaći. Izvinjavam se, ljudi. Tako ovdje. Ja se izvinjam. Onaj prošli video mi je bio oko 9 minuta. Znači još moram da snimam još 21 minut. Meni prošli... meni video danas, ja mislim, da, danas traja 15 minuta. Ja, bratu, danas snimam oko 30 minuta, ja vidim. Ajme, ređi. Šta je, šta je? Okej. Šta misliš da ti ja da se brecnem? E, pa niješ me brecnem. Browing events! Ajde, kreć, bolan. Kreć. Ko? Ti. Ja sam. Pa ne, ste do redni. A da, zaboravio sam. Pa nisi sitno od redni. Igramo buntu. Igramo zvijezde. Igramo zvijezde grande. Ja sam zaboravio kako pokupnice bukaju. Sam se vrat nazad, ne uleći! Ne uleću, Međi! Uleteo sam, bravo, ja uleteo sam. Hilaj nas malo! Čekaj, pa još ne imam super moć! Sada te hilam, imaš kuntel. Vi baš me pjem nabi. Ja baš imam. Ovo vidi, sad me nabi ovaj. I sad ću da je nabi. Ne imam super moć! Če nas... Zaledio me. No zaledim me nije. Kako? Pomagaj se, brate. Ha! Ubi ga. Ko? Ubiš mođu. Samo još jedan udarac, moći ću da dobijem super moć. Ja već imam svoj super moć, neki top moć ja me ubije. Zato što je pol... Nadam se da sam vas healovao. Vas healo si nas uduo. Pogledaj sad ovo. Ali, brate. Uj, da, ovo sam moram da rješimo. To kill! Šta sam uradio? Uspeli smo, sad smo izjednačeni. To! Sad i vodimo. Jesi morao da umreš? Pa šta kad me brate Penny napadao, ne mogu ja sa 3000 health-a prežiti. U?
kušaj offline. To. Ne, super moć, to. Moramo pobediti. Ne, nećemo ustati. Ništa pobede, gubita. Preteško je igrati sa Piper zato što treba bukvalno oko 4 sekunde da napuni jedan metak. Znam. Tačnije ne znam jer nisam nisam igrao s Piper. Zoki, ko je Zoki? Ko? Ko Zoki neki? Ko je Zoki? Neki. Doki. Zoki. Ne, ima Doki. Šumadinac. Prepučujem za njega. Zoki Šumadinac. Ne znam, majka reći. Ko je taj? Ne, nećemo tu. Sad ću je uzeti. Gdje? Nita pita? Nitu. Igrat ćemo ovo. Game grabe i bita. Sa mala nita. Ljudi, sad idemo game grabe non stop menja. Pa da, igramo ne još malo i kasnije ćemo igrati showdown. Ti idi u sredinu. Ja uvek zauzmem prvu sredinu. Imam dva gema. Štitite me da ne umrem. Okej. Okay. Ja sam Nita. Hilova sam vas, hilova. Neću. Ja moram da budem na levoj strani non stop. Poko, ima i poko, ima i poko. Znam. Ja ne smem. Neću. Lazo, uglavnom samo ti moraš da skupiš gemove. Hilova sam. A šta ću ja kad me ova gađa bombama? Ne gađa te ova, nego on te gađa. I ode Nita u ono. Ne, Nita nije. A ne, više. Ima i El Prima. Pa, no što ja kidam i brate? Ja i kidam. Poko, njihov poko, brate. Oni su jadili. Ne znaju da igraju kako treba. A imaju dobro gravere. Ja znam da igram ovo, zato što sam gledao Laveka i govorio je kako postati... Aj pomagaj, ubiše me. To. Pokupi sve gemove. Ne mogu, mrtav sam. Halo, uradi nešto. To ovaj uradio. To. Ja ću sve pokupiti, sad me štitite. Ne možemo. Pio sam se. Bacit ću medveda ovdje. Evo ga. Šljus. U pobjeda. Uvek se izvučemo na kraju. Lazo, zapravo bi ti trebao kako sve, uvek da skupiš sve gemove. Ali ja ću zato što imam više iskustva. Ok, gledala. Da. Lazo sam dobio 2 start tokena danas. Znači malo pre. Sad čekajte ljudi, žena, mama.